Tata me zove. Sine, gde si? Jer koja je moja kući? Ja baš volim Melinu. Mislim, Kidoni možda. Jer ona Melinu novinarka. Ja baš volim. Uopšena, nego šta je bilo? Čas mi je drago. Dve, znači gledajte, na sredini dve strane ovako velike. I tu kao opisano detaljno kao moje hapšenje. Koje crno hapšenje ima s brata? Dosije javna stvar. Oh. Vidite, čitajte. Prazan. Ju. Nijedno hapšenje, nijedno privođenje, nijedno ništa. Imam jedno. Baš sam mi što. Glupo sam, imam baš. Samo mi treba me privedu i da me apse. Jovana i ja tamo provodimo na vratu. Ja što nisam. Ja sam prazvala sebe. Dobro. Sam tri teže palo. Neko njen posle peko. Šta kako? Gore izgledaš sad nego s Miroslavom kad si raskinula. Istina. Sandra, što ti to vire? A? Što ti to vire? Zato što je gotovo više, moram da iskinem sveće nedlje. Jebem li ti živote, majku. A nisam ja radila korekciju pred ulazak. Što ti prošle godine kad sam na zapokat zamrsila se puno. Baš se puno zamrsila. Zašto ti stavio crno, brate? Crno mi krvigo. Zato što je bilo na brzinu, trebalo... Ja sam izdržala. Da, moram da sam kod nje da izdane. Ja kravo, mađi. Crne mikrovigo je na smeti posljedno. Ja, majko, majko. Zato što sam preko noći, za 5 sati sam trebala... Šta, nema da smeđe mikroningoja, razumiješ? Ne, ne, pojma. Ne jebim. Ne sam gledala. Očekaj, nema interesu. Suda pođi, Dragano, dođi. Suda pođi, kući dođi. Gađe, gađe. Idi lepa pa dođi, dedoć, dođi kući lepa. Špočkaj se spička. Dođi. Kuća moja, kuća u planini. Kuća u planini. Kuća u planini. Ti ne bude dana ti ne daje cigare, ti je pravi šuštinki od nema tu. Hvala. Daj, nemoj da me jebi. U lobe. Rekao sam ti zvi. Tako nam je nekad bilo se. Od ti odavlja. A od džaci, pa otišao mi partner na intervju. Partner? Ne. Lisica partner. Dobro se ne. Ovo dvoje na rehabilitaciju da pošao posle zadatka ova s upalama. Ova, Vanju. Ova je moje srce je pile pokislo žuto i malo. Špore, počistite malo, ljudi, pogledajte na što ličimo, špore. Tato, ko se ovo je ovo? Ako ti ne jedeš. Može da jede džežaću. Šta to? Češ. Da pečene u makaroni sa sirom i tuna. I sam već je pitu. Majko, baš smo dobro stavili. Zašto? Čeče mora da uleći, u ruke da bi vam patu. Za koje? Za koje misliš? Za Kanića. Što ne gledaš tako? Za mesu je jednu. Meni jedno, ja ću mu naštetiti. Ugledam, što... Ja ti javim vas. Nemoj. Jednu tekstu vas. I ovaj me, ne znam ko, Dinu jednu. Nema više. Malo bilo, sve i sudovo. Eno, ide, još nisam u veku. Če skupio taj dupis? Taj kombi, kako se zove? Kombinezor? Komplet.